juniorskog prvenstva. Da. Na kraju od cele te ekipe su samo izašli Teo i ja. I Paun nešto što je igrao i to je to. Da li se ti sećaš tog, na primjer, tu sećam dodavanja, nisam verovao šta sam video, krećete vi u kontru i Teodosić sa svog terena, sa svoje polovine, baca loptu od pod koja se odbije u kontru i daje, neko je dao koš u kontri, ja sad ne mogu se setiti. Znači ja to kad sam video, i ja sad jednom čuvenom košarkašu, kažem, au, kakav je ovaj, kako je dodao loptu, da. Znaš, a on mi kaže, nikad taj igrač postati neće. Da. Malo pogrešio. Da. Malo više. Neke detalje prema, ali to kad sam video. Da. Pa i tebi su govorili. Ma, meni su govorili da neću igrati drugu ligu, šta? Meni su govorili gde je ovaj, neću.